Želim pre svega danas da se izvinim svim majkama i očevima koji svi ovih godina nisu mogli da steknu status roditelja negovatelja. Pre svega Jelici, Maji, svim onim majkama koje muče ovu muku već duže niz godina. Danas smo napravili veliki, mali napor za jednu, po meni, veliku pobedu za budućnost. Samo one znaju u kakvim mukama one žive. Ovo je najmanje što možemo da uradimo za njih i da im obezbedimo status kakav oni smatraju treba imaju i ovo smo s njima zajedno radili. Ovo je plod naše zajedničke inicijative. Hvala i svima koji su razumeli u sali koliko je ova velika stvar za Sremsku Mitrovicu da budemo prvi u Srbiji koji će ovo omogućiti. Sitne, da ne kažem besmislice, sitna, negodovanja, to je sve normalno. I to je sve deo skupštinskog života i želim zato da se zahvalim svima. Danas smo imali jednu veliku stvar, jednoglasnu odluku kompletne skupštine. Ne samo po jedne tačke, nego po dve tačke. To se u ovom parlamentu, dok sam ja u njemu, nikad nije desilo. To su velike stvari, ja sam pružio ruku svima. Rekao sam prošli put na gradskoj skupštini, kad sam bio izabran, da ćemo to da radimo. To ćemo i dalje da činimo za sve ono što je dobro za građane Sremske Mitrovice. A svim ostalima ostavljam da procenjuju da li je to dobro ili ne. A za ovo što smo radili sa roditeljem i negovateljem, mislim da je to jedan vruć krompir koliko smo se dohvatili, baš kao i udžbenici i baš kao što smo rekli, rešit ćemo. Imate još dosta posla i nije ovo kraj, tek smo počeli.